Moš li? Mogu. Češ ti pretegnem taj pojas ili što? Mogu je pojas grdan, ali dobro. To će prije biti dajkul, nemoj ga mnogo gore. Prese se vije. Tamo je prema onome sidru, ću li malo upaliti? A? Motor u tom. Motora malo da prođemo naprijed. Samo ovo. Gdje vam? A? Pođi. Pođi, a? No, pođi malo naprijed, što znam jel. Neku njajku. Dovoljno, a? Zašto mi se taj šta praviš u vrh savija? Viš kako mu se vrh savija? Zasvijete. Ja? Zasvijete nešto. Aha, vidi se. Ne vidim šta je. Ne vidim šta je. Sad je zasvijetila. Jeseno vidi se sad. Sjenka. Iđi ide. Iđi ovdje. Na površinu. Ne bih rekao da je tun. Čega? Ne bih rekao da je tun. Ja da je tun. Nije udar tun. Da je tun. A? Da je tun. Evo vidjet ćemo. Jes. Jes tun je tun. Jes i to fina. Nešto se ne boraše. Mirko, pazi divicu si. Moraš samo proći. Moraš samo proći. Znaš što se mora? Da mi umakne. Koju? Tu. Ovu tunu. Sad se ovo nekako da mi... Gdje ti ga lovi? Paši.